Nikola Stanović sa Instituta za transfuziju krvi Srbije. Evo još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi ovde u Palanci. Kažite nam kako protiče, koliko ste zadovoljni, koje trenutno krvne grupe najviše nedostaju? Pa zadovoljni smo odazivom, imamo nekih 15 jedinica prikupljenih do sad. U suštini sve krvne grupe nedostaju, najviše nedostaju negativne krvne grupe, tako da ja bih pozvao sve ljude, sve zdrave ljude od 18 do 65 godina da se pridruže akciji i da doniraju krv. Koji su to kriterijumi koji treba da se zadovolje da bi mogla da se da krv? Pa suštinski osoba treba da bude zdrava, da ima od 18 do 65 godina, da nema nekih hroničnih bolesti i zavisno sa nekom terapijom može da se daje, mislim pretežno na hipertenziju, sa nekom terapijom može da se daje krv, sa neku terapiju ne bi trebali da popiju na dan davanja. Tako da. Što se tiče neke akcije naredne, da li znate kada i gde, ili to možda u neki drugi grad? Da, skoro svakog dana smo u nekom drugom gradu, tako da sledeće nedelje, ponedeljak i utorak idemo Požarevac, Novi Pazar, a naredna akcija ovde će se održavati, ja mislim, sledećeg meseca.